Zdravo svima, sezona darivanja je u toku i mi vam se javljamo sa još lepih vesti. Naime, u Odžacima postoji lista čekanja od 100 dece i mi smo rešili da ove sezone darivanja opremimo 4 radne sobe i na taj način izbrišemo tu listu čekanja. Želimo da se zahvalimo svima koji su nam se priključili u našoj kampanji u sezoni darivanja i svima onima koji već dugi niz godina podržavaju rad naše fondacije. Zahvalni i inspirisani vašom podrškom, Jelena i ja smo odlučili da vam se pridružimo i ove godine dupliramo sva prikupljena sredstva. Hajde da zajedno pravimo male korake koji će doneti velike promene i da stvaramo svetliju budućnost za svu decu. Pridružite nam se!